stvari ja teo idem, brate, bus, 3 paštete u ranac i lep, brate, razumeš, spavaš na klupi i repuješ, brate. Repu, brate, šta? Razumeš, repuješ, brate, bolje. Buđenje! Hello, još jedno buđenje, ko zna koje po redu, više ne pamtim. U Nišu, sa momcima koji su iz Niša, iz Ivanjice, iz Beograda, rade puno stvari. Ali pre nego što vam otkrijem ko je u pitanju, hoću da nas zapratite na naše društvene mreže, a to su Buđenje TV Instagram, Buđenje TV TikTok i naravno YouTube kanal na koji gledate ovo. A ako nas niste zapratili, a niste, jer je svaki 10. zapratio ovo, nećemo više ni da radimo, pa ne znam šta ćete da gledate. Šalim se, zapratite ako hoćete. Danas 3 generacije na jednom mestu i 3 verzije toga kako je organizovati neki hip-hop događaj. Imali smo, to jest imat ćemo i u jednoj od epizodi čoveka koji organizuje Sanderven festivalu u Svrljigu, a danas imamo momke koji organizuju Young Blood festival drugi put po redu u Beogradu, to su Macola i Filip. Ćao. Dobrodošli, momci. Hvala, zahvaljujemo. Evo ruka. Macola. Hoćemo neki, kako se zove, reperski pozdrav, nešto... Brate, pa ne znam. Nemate nešto smišljeno? Pa nemamo, nismo vežbali pozdrave još. To nam je tek za treći. Zbližavate se polako. Za treći Young Blood će biti pozdrav neki. Dobro, lepo. Malo pre smo pričali nešto dok nismo krenuli da snimamo, ali rekli ste mi da ćete mi ostaviti dužu verziju toga kako ste se vi zapravo upoznali. Ti si iz Ivanjice, je li tako? Jeste, da. A ti iz Niša? Iz Svrljiga. Iz Svrljiga? Tako je. Ja se izvinjavam, vratimo ponovo iz Svrljiga. Fiće iz Svrljiga, kako ste se upoznali, kako pravite uopšte to sad u Beogradu? Mogu ja, brate. Izvolite, molim vas. Oni se pamtimo piše. Sanderven u Svrljigu, možda i najduži festival na jugu Srbije koji sad po 7. godinu organizuje C-Note. Evo da pomenemo njega, pozdrav za njega jer on je zapravo i razlog zašto smo ovde na kraju krajeva. Je festival koji nas je spojio i eto dolazi Macola iz Crne Gore u mali Svrljig da nastupa po prvi put i ja posle 5 piva, ne znam da će ovo da mi inkriminiše, ali sedam u kola, idem do kuće, deda, brate, daj Macolu neku da donesemo na binu, mora Macola neka, deda vadi Macolu iz šupe. Idem ja, brate, u Svrljig, direktno u centar Svrljiga kolima. Brate, slušaj, ovo sad, najavi Macolu i evo ti ovo. I on gleda mene, brate, njegova žena, isto u neverici. I to su ti neki marketinški trikovi koje po navodnicima koristimo da proguramo tako neke unikatne umetnike koji zapravo imaju budućnosti. Evo smo dan danas iz malog Svrljiga smo došli do Zapa baze, Zapa barke i organizujemo tamo neke festivale gde bukvalno do neke mere o našem trošku ili nebitno dajemo šansu mladim izvođačima da jednostavno imaju binu, imaju svojih 5 minuta, 10, 15, koliko već dozvoli sam program i da se pokažu i da na taj način se predstave nekoj hip-hop zajednici od nove škole do stare škole i tako dalje i tako dalje. A ostalo će vam ispričati moj prijatelj Macola koji je zadužen za i celu organizaciju i tako dalje. Ja sam samo grafička podrška, ja sam tu da podržim sve ove mlade ljude i da im dam ne samo platformu, već i ceo digitalni portfolio koji im treba da bi učestvovali u ovakvim nekim događajima. Pa znaš kako, brate, ja sam došao na ideju da, pošto smo mi upoznali na tom festivalu, to je bilo leto, ja mislim u julu prošle godine, pre ovoga, i brate, ja odlučim da pravim taj festival, jer sam vidio da nema nigde da se... Ja odem u Beograd, brate, ja nemam da izađem gde, brate, da slušam rap, razumeš? To je mislim, verujem mi da u tvoje vreme bilo, možeš izađeš da slušaš rap, brate. Sad niko nema, ja apelujem na sve, brate, pravite rap žurke, brate. Ja vidim sad po Instagramu, sad stvarno krenuli da organizuju sve, brate, jer se to malo više pokreće. Ali brate, ja gledam, nemaš gde dođeš da slušaš rap. I ja, brate, rekao, nemaju ni mlađi izvođači šansu da se pokažu, brate, i da pred neku veću budi. Mi nemamo rap talas od kad? Od Mardeljana, Siktača, Marlona i ostali. Mi nemamo rap talas neki, razumiješ? To je bio 3. talas, 4. talas, koji je to već i ne brojim.
I brate, onda su krenuli neki momci, ja sam baš zapazio, brate, tu, ove momke sa Zvezdare, EHF, brate, pa sam zapazio dosta njih koji su, prvo njih recimo, pa i Kezaru i ovi, mislim u suštini, neki koji dan danas nastupaju tu, sam zapazio i rekao, brate, kad su već oni krenuli, i vidim, ja sam krenuo, još par njih se pokrenulo oko hip-hopa i oko snimanja pesama, konačno, brate, što ne bi napravili nešto da možemo da skupimo sve to. Još, brate, ja moram da pozdravim prvo momke, brate, koji su meni prvo izašli susret, to su momci iz Psihoaktiva, momci iz Sihtača, da ja krenem i više da se bavim time. I, brate, ja podsjećam par tu ljudi za OG Support, napravimo prvi festival, tu podsjećam i Filipa jer mi je rekao da ga cimam ako bude trebao išta oko marketinških svrha, ako budem išta pravio, nebitno, dizajn, nebitno. I tu ja podsjećam njega i krenemo taj prvi festival, imali smo dosta izvođača, mi smo preko 20 repera. Da, imali smo preko 20 repera i vi isto onda, i vi i Blackout, svi su tu došli. Da ti kažem, izvini što te prekidam, on ti je zaslužen što si upao uopšte u oči. Jer sve to što je on radio, a sad se nadovezalo na to. Normalno, da. Sve što je on radio, marketinški, mi smo imali preko, ja mislim, čak i 500.000 pregleda na profilu koji je napravljen tad bio, to otprilike tako nešto, 450 nebitno, koji je napravljen bio tad za taj prvi festival gdje su nas podelili, znači Juice nas je podelio, Sihtač, svi veći su tu došli da podrže to i to se meni stvarno svidjelo i hvala svim tim ljudima koji su podržali tu priču da samo dođe do većeg broja ljudi. I napravili smo tu u jednom klubu Paka, na Zelenom vencu bili, koji je solidno prošao taj prvi festival i sad, čim se to završilo, mi smo krenuli da planiramo negdje gdje ćemo, Zapa Barka, mislim, meni je bilo mjesto, ne može da hip-hop događaj, mislim, neki veći, a da se ne isprati u Zapi. Mislim, i promocija albuma, bilo šta, nebitno. I ja već isplanirao neki line-up, tu sam ubacio neki momke koji nisu bili prošli put i napravimo line-up koji je preko 15, 16, 17 mlađih izvođača i tu nam izađu susret i Arafat, i Džare, i Bad B, poslije i Sija kad je došao, Sio ja Sija, moj otac inače repovo, slušao rep u Zemunu, on je odrastao s te ljude, a kamoli ja, mislim, ja slušam rep cijel život i opet me iznenadi tako da neko ko je neka legenda, dođe da nastupa na mom festivalu. Uglavnom ti ljudi i jesu takvi jer znaju šta je cimanje i mučenje sve. Me sve ispričate, treba još u emisiju, komotno možda završimo ovde, vrati, ispričali se, ali ne, super, ne, sviđa mi se kako koristite, pogotovo vi mlađi, sve što treba i to ono što sam pričao i u emisiji koja je prethodila ponovom povratku buđenju u Afteru, da stariji reperi generalno bi trebalo da uče nešto od mlađih generacija. Pre svega, upravo to što je on rekao u tom nekom marketinškom smislu i u tom nekom predstavljanju digitalnom, jer nema više, ovo više nije doba gde ti možeš samo snimiš pesmu, da je okačiš na YouTube i eto, sad sam završio posao. Nisi, brate, znači posle toga kad si to radio, znači rodile su se i prošle još 4 generacije, vrate, koje su krenule nešto da rade i one su se modernizovale i sad rade na to na mnogo drugačiji način. I bez obzira što kude ove, kako se zove, repere koji, ajde da kažeš, nisu reperi, jesu reperi, više se ne zna, koji imaju milione, koji imaju nastupe na festivalima, glupe i sve to, ok, ne sviđa ti se, ali prvo poštuj to što je postigao, jer ti i on dovlači publiku, ovo kada sam ja sam sebi gost. A drugo, kupi, brate, fore od njih. Nije ružno, nije strašno, nije sramota, znači treba nešto da se nauči od njih. Tako da, meni se sviđa generalno sve to što radite i zato sam vas i pozvao u emisiju, zato što želim eto i od nas da imate neku podršku za sve to i želim da čujem, pošto smo i mi nekad radili i organizovali takva dešavanja i za mlađe i sve to dok smo išli na televiziji i dali smo im priliku da budu na televiziji i sve to. Znam kakav je meni osjećaj bio i interesuje me kako je to sad iz vaše perspektive. Znači, kako je bilo posle prvog Young Blooda, završili ste sve, seli, otreznili ste se, snimili šta ste snimili, iznastupali ljudi koji su iznastupali. Šta je prvo što si ti rekao njemu? Ajde ovako, mnogo prosto. Da bi mi uopšte, to je sad, sa te strane je malo čudno. Ja iz Niša organizujem žurku u Beogradu. To je sa jedne strane ok, ali mi smo automatski u debelom minusu financijski, znači mi ne možemo da sad izmislimo te pare i da samo bude u fazonu DJ, pa voditelj, pa sama produkcija, pa klub uzima, pa tako dalje, nećemo pričati toliko o financijama, ali baš je interesantno kako da ne kažem malog Niša, ali iz Niša organizujemo žurku na splavovima u Beogradu. To je prvenstveno, pa onda odatle oslanjamo se na samu činjenicu da ljudi žele da podrže. Znači,
prvenstveno od toga da OG podrška podeli na svojim društvenim mrežama. Znači, taj marketinški deo jednostavno svodi se na jedan princip koji se zove microinfluencing. Znači, svi moraju da dele, znači, bukvalno moramo da iskoristimo maksimalno ono što nam je besplatno da bi, sve to uopšte bilo iole viđeno. Ta žurka u klubu Pakao je prošla jako dobro, znači, mi smo bukvalno stvorili toliko kontenta. Jako je teško da dođeš iz Niša, znači ja sam pričao o njemu. Mi smo došli smo u Niš, imali smo žurku da snimimo rep peglanje, pozdrav za Maraju ovim putem, i onda smo bukvalno našli neko da prespavamo, to je sad, opet ja pričam iz svog subjektivnog iskustva. Zatim, budimo se rano, idemo iz Zemuna na Čukaricu, u LTD FM studio, pozdravi za njih koji su nam ustupili ovaj prostor u kojem smo snimali kontent. I bukvalno za 5-6 sati mi moramo da snimimo 50-60 videa kontenta koji ćemo da guramo kroz mesec dana. Jer hteli da priznate ili ne, vama iz Niša do Beograda treba 100 evra da dođete samo. A kamoli, ja koji se podsjećam da dođem iz Niša da bi snimio ceo taj kontent, a lik sa Čukaric neće se podsjećam da dođe na drugi deo Čukarice da bi snimio nešto. Respekt za sve, hvala što ste izašli u susret, nikom ništa loše ne mislim. I za tih 5-6 sati snimili smo kontent, evo sad da ne bude da se hvalimo niti Bože daj, ali taj kontent je dostigao, da ne kažemo viralne ili poluviralne preglede od 100.000 pregleda. Ja kad sam bio klinac, opet ću pomenuti C-Note-a koji je, započeo celu ovu priču, u ulici iznad mene, breakdansuju, b-boying i zašto je to i dalje, zašto je to nestalo i bez razloga, b-boying je jako, jako bitna veština i teška za naučiti. Do te mere da odemo gore, slušamo Cash Kolica, da nas sutra dan Juice podeli na story. Mislim, aj sad, možda je to nekome nije toliko velika stvar, podelio te na story, šta god, ali evo, Macola će sada radi svoju prvu tetovažu, jel prvo, tako? Da, prvo. Prvu tetovažu koja će biti posvećena njemu i sve ovo što se cijemo da radimo, baš gledamo da napravimo ljudsku priču i zaista sve ti momci koji, evo sad, od tih klinaca kojim je Sanderven dodelio prostor da nastupaju na samom Sandervenu, s Macolom sad organizujemo žurke u Beogradu. Sa Šopednom smo uradili ceo EP album da može da se predstavi i niškoj publici i široj publici, a i sa Savom smo sarađivali na jednom projektu koji je radio sa Lesarom, tako da dali smo sve od sebe da podržimo sve to. Mi smo verovali ne u minusu, u jako debelom minusu radeći sve to. Ne pričamo o finansijskom stanju, pričamo i o vremenu i o svemu. I o mentalnom. Da. Tako da ne bih ja tu nešto da filozofiram ili da bilo šta. Ne, pa dobro ti ideš, to nastavi. Ali sa te perspektive, bilo je sad, recimo, bila je jedna reperka koja je učestvovala na tom jednom festivalu i ona je došla iz Slovenije i ja mislim da je to baš interesantno. Evo sad na Young Blood Festu 2 dolaze momci iz Bosne, je li tako? Stuzle. NKR i Patreon. Tako je. Momci skidali društvene mreže, svaka čast i podcimali se dođu i Da vam napomenem samo, znači ti momci su došli, znači hoće da nastupaju, da dođu, da se podcimaju iz Bosne, da nastupaju u Beograd. Jasno. I ja, mislim, ne znam, nije glupo da kažem, ali bez honorara, bez ičega, jer znači, apelujem sad za ljude, neću da bude neko ko moli za nešto. Brate, pocimajte se malo, brate, i pića, i sponzori neki, brate, ja moram pozdravim Casual garderobu isto, brate. Bravo. Casual garderobu, brate, koja je izašla u susret, brate, da nam da, brate, da nas podrži kao festival, brate, kao sponzor, LTD FM studio, Kosmos studio, brate, momci iz LTD FM-a, to su dva sponzora koji imamo za ovaj festival, a pravimo nešto, razumeš, u Beogradu, ja iz Ivanice, oni iz Niša, pravimo žurku u Beogradu, ajde što ne naprave, brate, neko i u Beogradu neke žurke, da ljudi, razumeš, malo se pocimajte, ajde na stranu sve, Cash, brate, kurci, brate, i klubovi, brate, ajde ljudi se pocimajte, brate, za kulturu malo, brate, ajde da imamo žurke, brate, gde mogu da nastupaju ljudi u Beogradu, da nemojte zajebavati, razumeš, mi radimo nešto na 300 km i bude, da dođu ljudi, brate, meni je to fascinantno, brate, i meni je stvarno puno srce kad ja vidim, brate, nešto ja napravim da dođu ljudi, brate. Nije problem odakle radiš, nego kako ga radiš, očigledno ste uradili dobru priču, to je pod jedan, a pod dva,
Če mi odgovoriš na pitanje? Izvini, Šta si mu rekao, brate, prvo jutro posle prvog Jan Vlada, brate, kad ste se videli? brate, ja smo na nuli, ono. Da, to je bilo sam teo pitanje. da čujem. To je bilo To sam pitanje, znao brate, pitanje, jeste, brate. nismo na nuli bili, brate, to je bilo. Ali to je vrh, to je ono što sam teo zapravo da kažem, posle svega onoga što ste ispričali, da sve to što se radi, da na kraju ti ne znaš na šta će da ispadne. Meni je impresivno recimo to što i bilo mi je impresivno i kad smo mi to radili, mada mi je to bilo jako jednostavno jer smo to bili mi neki momci koji su to radili pre 10-15 godina i sa isto takom legendom BMC-em iz Ding Donga, pozdrav za BMC-a, radili smo isto sličnu priču, ali isto nam nisu bile bitne pare, u smislu da sad ono kao mi krenemo odmah taj neki povraćaj levo desno, ali još više mi je bilo impresivno zato što smo, manje više da smo ja Zmaj imali reperski ego, Bata iz BMC iz Ding Donga, on je trebao prvi da ima taj reperski ego. Da. A on je neko ko je tek u povoju, pošto ti radiš i muziku, i rep, i sve, i cimarsu oko ovoga, ti si svoj ego sa svojih 18-19 godina, koliko imaš, znači, podredio nečemu što je kultura. I to je stvarno treba čovjek da ti skine kapu, jer reperi kreću sa egom da rade bilo šta. Mislim, ja ih ne kudim, to je super, jer ne bi imali ovakve pesme da nema tog ega, prosto ne bi bilo ni tog kurčenja, ni kulture, ni bilo čega, jer brate, ti krećeš od toga, ja sam najbolji, znači onaj drugi mora da se iscima da bude isto toliko dobar da bi bio dobar. I poenta svega je svaka čast što si tako mlad odredio sebe, jer to je ipak skretanje sa tvoje karijere na nešto drugo. Bez obzira koliko god ti bio dobar reper, znači to je skretanje na nešto drugo, na nešto što je podjednako teško i kompleksno kao i karijera muzička, a to je organizovanje i uopšte bavljenje jednom kulturom. Stoga bih teo tebi da postavim pitanje, a to je kako si to uspeo? Kako si izborio sa sobom? Brate, pa znaš kako? Imao sam neke kontakte među jačim glavama tu u repu koji su, brate, izašli u susret da sve to podrže i koji su mi stvarno, brate, ja sam dužan tim ljudima, brate, mogu slobodno kažem dužan, brate, tog uspeha, brate, festivala i svega. Mislim, ja sad izbacujem album, to bi to isto najavim, izbacujem album na Sick Touch, biće, mislim, 9 ili 10 pesama, izbacujem ga Sick Touch kanal, sve radi momci Sick Toucha, koji su mi izašli susret oko toga, koji su mi izašli susret nekih saveta, nebitno da li to bilo muzičkih životnih, samog tog druženja s tim ljudima, mislim, i biti u istom društvu s tim ljudima je nešto super za nekog. I to ti škola. Mislim, ja slušam rap baš dugo, koliko sam živ, mislim, Pa čim ti se Čale bavio repom? Pa da, i ja slušam, sjećam se vožnje s mojim čalom, u autu i slušanje, brate mili, razumiješ, to mi je nešto urezano sjećanje, pa repujemo, mislim, ja tetovirano repujemo, sad sutra baš idem, tetovirano ovdje repujemo u cijelom svijetu, ne u jednom kraju. I mislim, neka najveća sjećanja sa tim, u svega detinjstva vezujem sa baš rap muzikom. I ja sam prvi tekst napisao pre godinu dana, mislim, prvi ikad tekst svoj u životu, jer ja sam slušao rap, ja slušam muziku po 15 sati na dan i vremenom samo napišem nešto i skontam da to mogu da radim i eto, mislim, samim tim krenem polako nešto i krenem da radim vremenom. Pa dobro, ti si onda, kako se zove, nije ti bio toliko težak posao, jer tvoj ego je tek u povoju. Pa moguće, Znači, jednu godinu dana da se vidimo, kao da li će htjeti dođi u emisiju za godinu dana. Da, ili coverta neka će morati, ne znam. Pa ne znam, dogovorit ćemo sada, ma nije problem, to vam posle. Ko vas je najviše iznenadio od mladih repera na prvom Jan Vladu? Brate, mene... Pozitivno, naravno. Ili negativno, kao god hoćeš. Pa, mene pozitivno, ja sam uvijek pozitivan. Dobro, super. Mene je iznenadio, znaš kao ja kad sam izomacao, šalim se. Mene je iznenadio da je to legenda i Cuki su imali baš dobar nastup. Da, Budicevi kad su bili, brate, meni to baš ima na Instagramu, baš je bilo dobro. Ja gledam zbine, jebate, ja napravio nešto, meni to i dalje ne ulazi u glavu, ja napravio nešto, da će dođu ljudi, brate, da će svi da polude, da će svi žurka se napravi, brate, dođu tu Beograđani, jebote život, jebote Beograd, Beograd dođe, brate, tu Beograđani. Pa to sve ljudi, brate. Pa svi smo mi ljudi, da. I mi seljaci iz Ivanice isto. Šalim se, da će dođu ljudi, brate, da uživaju, da slušaju repčinu. I moram jednu anegdotu, brate, ako se može tako nazvati. Brate, ja blim tu, već ulazi ljudi, gledam, zentam se da će doći ljudi, jebote život, već nekih, koliko je to bilo, 8-9. I dolazi mi dva izbog izvijena, dođi kao ovamo.
I dva klinca ovako, brate, 1,5 m, razumeš? 10-11 godina možda imaju, brate. Kao, možemo 12 možda. Možemo mi kao da dođemo, mi bi da kažemo, nemojte samo pijete, kao, a mi samo slušamo kao tu repa, možemo mi dođemo, kao ovako pogledaj se. Rekao, uđite, samo nemojte pijeti. Nećemo, i stali tu. I oni su cijelo večer na vratima bili, slušali, brate, i onaj prođe se i uživati u ulici, da, super sve, brate. To je carsko. Tako da, to mi je puno srce mi bilo, verujem mi, brate. To je mnogo lepo priči, to je... mislim sad ovo, nadam se da znaju njihovi roditelji da su bili tamo koga ja. Iako ne znamo ko su momci, ali pozivamo ih da dođu i na drugi Youngblood. Pisali su mi, brate, brate, moram diski da šalje drugi još jačega. Pa normalno, pa kako. Koja je bila situacija koja vam se recimo manje dopala na prvom Youngblood? Joj, brate, pa jebeni ga. Da ste rekli, ovo smo mogli bolje za nijansu. Brate, mislim da smo mogli prostor taj, da nađemo neki još jači prostor za rep. Mislim, hvala ti ljudima za taj klub što su nam izašli u susret, ali mislim da smo mogli sa Binom, jer to je bilo bez Bine, na Bini su bili, inače DJ Munja nam je bio na skrečajima, pozdrav za njega, to je legenda hip-hop, on nije bacio sad skrečaje na albumu, na neke 2 pesme, tako da veliki pozdrav za njega, DJ Munja i DJ Zmija su tu bili, oni su bacali skrečeve i oni su bili na toj nekoj Bini, a mi smo kao izvođači bili ispod i cepali smo naš sa spoda, što se kaže, sa zemlje. A mogu ti se ubacim, izvini? Šta reci? Brate, došli smo, u klub je bio baš prikladan za neki prvi event. Upadamo mi sa vlasnicima, pada kiša, užasno vreme. Mi iz Niša podsimo se do Beograda, jedva našli parking, upadamo tamo, okej, brate, ti hvataj tamo, vadimo taj kauč odatle. Da, brate! Alo, klub, imaš klub ovako i to je klub koji je neke žurke, tu je preko dana, brate, stoji stolici, tu je 5 stolova i stolic i 2 stolica i mi, brate, gdje ćemo, ne možemo napraviti ljude, znaš, za ljude mesto. Vate ove stolice, prebaci u ovaj drugi kafić, ove stolice u backstage, daj piće ovo što stoji vamo stavi u backstage, pa vamo, brate, mi dok smo očistili taj prostor i samo što smo krenuli, brate, bit će valjda ovo dobro doći ljudi, brate, pljusak najveći u životu, znači kreće pljuščina, najveća, brate, da cepa napolju, a što je najjače, taj klub ispred ne piše znak ime kluba, nego piše na metalna vrata, crvena, piše neko grafitu radio, razumeš, pakao, brate, prava underground priča, mater, ovako, za prvi event ovako, underground, brate, razumeš, i tu u backstage neka blica, tu snimali, brate, čuje se neki fazani, nebit. I tu, brate, kada smo povedali taj namještaj, kad su krenuli poslije ljudi, da ulaze prvih 2 sata dok smo se usreli živi, da neće biti niko, razumeš, otko smo znali, nismo ništa pravili pre toga i, brate, na kraju ljudi bilo je fino je ljudi bilo, brate, tako da, bilo je to na kraju prošlo skroz okej za prvi event, muke me jure. Muke me jure, brate, eskiviram, brate. Mogu ja postavim tebe pitanje, ispada samo da nas dvojica pričamo. Mi smo iz, da kažem, malog Svrljiga prešli direktno u Beograd, eto, Macola i svi smo se iscimali i tako dalje. Mi bismo volio čak i u Nišu, ja mislim da je Tebra Loko, evo, pozdravim ovim putem za njega, da je pomenuo da Nišu fali jedan reggae festival. Pomilija. Da, Pomilija. I tako dalje. Niška scena od Laće i tako dalje, i vas i celog tog, nekako kao da kažem, Beograd je dobio novi talas sa Macolom, Braća Green, Z Betona, EHF i tako dalje. Dobili su novi talas, a Niš nekako nije dobio novi talas. Ja sam o tome pričao. Baš bih zato voleo da ti nama kažeš sad, kakvo je niško tržište danas? Mislim, kad kažem tržište u smislu, kakva je niška scena danas? Šta ti misliš o svemu tome? Baš me interesuje, iskreno. Ovo je za 50 kusur emisija prvo pitanje koje je postavljeno ovom pitanju i jako mi je drago što su to radili baš ovi momci. Pa iskreno, mislim ja ne bi ni radio ovo da ne želim upravo to što si ti rekao. Želimo na neki način da pokrenemo, ali mi smo se mnogo vezivali za Niš jer smo prosto radili to iz Niša u tom nekom periodu ranijem i spominjali smo Niš, ali mislim da je to za to vreme bilo jako potrebno, jer je tad bila priča i o toj nekoj decentralizaciji, o centrifugi i o svemu tome. I nekako prosto kad si mlađi imaš taj neki stav. Želiš prvo glad, lokalno, guraš svoje, levo, desno, ali s godinama dođe nešto drugo, s godinama ti dođu neki drugi prioriteti, neke druge stvari i sad ja želim na neki način da isprovociram
te neke mlađe Niške, da rade, ne da ja njima radim emisiju u Nišu, nego da oni krenu da rade nešto iz Niša. Zato mi imamo taj neki plan i nešto voleli bi da ovo ponovo bude na televiziji, ako svi pričaju da televizija umire i sve to, treba da bude što šira publika, pre svega i zbog sponzora i zbog opšteg utiska u društvu o reperima, jer bit će u našoj emisiji gosti koji nisu samo izvođači i umetnici, nego i oni koji su i u diskografiji, i oni koji su u izdavaštvu, i oni koji su uticali na rep, i oni koji su iz repa izašli i postali sad nešto u ovoj kulturi ove zemlje, nešto posebno i veliko. Tako da ova kultura je iznedrila mnoge stvari koje su učinile samo i doprinele ovoj zemlji. Tako da nisam siguran da mogu da ti dam striktan odgovor na tvoje pitanje, ali generalno da, želimo da isprovociramo ljude iz Niša i zato sam ih pozivao i breakere koje si spomenuo, kojih nema, pozivam i MC-eve i sve ostale. Javili su mi se čak neki ljudi i bacili su mi info za, ajde sad pravim digresiju, skratit ću obzirom da je ovo priča o vama, ali bacili su mi čak ljudi i neki info za par klinaca koji rade i super su i dopada mi se, tako da šaljite i dalje. Hvala na pitanju, ali neću da vam uzimam show, hoću da se vratim na vas. Završili ste to ono kao da smo na nuli, nismo, levo, desno, super, hoćemo, furamo, priča, kultura, sve ostalo. Ono što meni samo nije jasno i što mislim da je možda, mislim ja to sad ovako kao stariji čovek pričam, mislim da možda treba da imate manje izvođača, da suzite neki izbor, ne zbog, kako se zove, toga što su svi oni nekvalitetni, nego naprotiv da date više prostora svima njima. Sad, to je moje neko viđenje u tom smislu. Opet, to je vaša organizacija, vi radite najbolje kako znate i kako mislite da treba, što ne znači da sam ja u pravu. Kako dolazite do toga da radite drugi i da, kako ste cimali sve te ljudi? Mogu ja prvi, ali kratko. Ajde, molim te. S obzirom da je Macola, ja prepuštam ceo taj deo festivala njemu, moj jedini deo festivala jeste smestiti 35 ljudi na poster. Ljudi moji, molim vas, znači, pošaljite dobre slike. Ovo je apel svima. Pošaljite dobre slike, odite u studio, platite 50 evra fotografa da vam napravi studijske fotografije. Ja znam da Đusu nije bio potreban digitalni portfolio jer je u tom vremenu ostao, vama je potreban. Molim vas, odite, ako želite da nastupate, ako želite da vas ljudi zovu, mnogo će lakše biti da imate dobru fotku, da imate dobar portfolio i na taj način će generalno ceo taj biznis deo koji vas smara, ja znam da vas smara i mene smara. Tako je. Lakše proći. A sada prebacujemo na Macolu jer to je njegov deo festivala. Da, ja radim oko cimanja ljudi i smaranja naroda, vrati. Pa pazi, znaš što sam ja sad pozvao? Inače, to sam ja razmišljao i sigurno će sljedeći biti tako malo manje izvođača, ali ovaj put sam htio da pokažem nekoj široj masi, pošto mislim Zapa mjesto gde može doći mnogo više ljudi, da pokažem šta imamo od arsenala, brate, što se kaže. Da pokažemo šta, brate, mlađi srpski hip-hop ima da pokaže i kolika je u stvari ta scena ljudi koji su talentovani, mladi, brate, i željni, brate, uspeha i dokazivanja i svega, brate. Tako da eto, sad imamo, brate, mnogo ljudi, baš mnogo, ima preko 20 izvođača. Još da računamo da su grupe i imaju neko po troje, po dvoje, po ovo, po ono. Znači on je morao da uklopi 30 ljudi na poster, to je baš bilo zajebano. Tako da, idući put planiram još neke momke koje nisu čuli, ali imam i neke prvotimce, šalim se. Neko ko mislim da zaslužuje da ima minutaž uvek, jer svaki put da sve od sebe, svaki put pokida i neko ko je voljan, brate, da kad kažeš, dođi, brate, ajde se pocimamo, brate, dođemo svi na Media Day, brate, razumeš, dođem ja iz Ivanjice, dođem iz Niša, ajde se pocimajte, dođite vi, brate, razumeš, ajde se pocimajte, snimite se, ajde se pocimajte, razumeš, ko je za to da se zalaže za to, jer ovo nije samo moj njegov projekat, ja gledam to kao projekat ljudi koji se cimaju za hip-hop i koji se cimaju da ta kultura opstane, brate, i dan danas, poslije toliko godina, i mislim da stvarno, brate, ljudi treba da to uzmu u obzir i da svi mlađi se malo više cimaju oko toga, a dosta se cimaju i sad, brate, ali samo kažem da, treba nastavimo da radimo kako smo počeli, i mislim da će to sve biti na kraju u redu.
Kako treba. Pa jeste, hoće sigurno. Mene samo strah da u jednom trenutku se ne razočaraš. Zato što, ne zato što ti se desiti nešto loše ili zato što će nešto ispasti loše prema tebi, nego prosto previše ljudi, mislim da možda previše energije trošiš na to i usmeravaš na to u tom smislu, što je dobro, jer ne bi bilo tako dobro da nije to. Ali mislim da treba da se fokusirate na možda da date neku novu dimenziju, opet se ja sad pričam kao sad, uopšte ne moram me slušate, nego mislim da treba da date neku novu dimenziju, da proširite, jer ako ste već festival, znači mora da ima još nečega tu. Da, pa to sam MC je okej za MC-a, ali upravo ono što je rekao i on, i za breakera u Beogradu verujem da ima par grupa i grafiti, tako je, breakeri, DJ, tako da bolje, možda je i bolje da možda da razbiješ priču na 2 dana, pa da jedan dan bude ovo, jedan dan ono, opet to je... Da, mislim, planiramo sam, pazi, mi sad jurimo ovaj festival kako prođe, mi planiramo da jurimo sponzore za festival, da stvarno neko uleti novac. Mi ne moramo zaradimo dinara, samo da ljudi napravimo nešto što može da kaže da parira. Ja ti upravo to pričam iz tog razloga. Zato što će ti mnogo lakše dati novac ako ima sve to, nego samo... Da, razumete, totalno stupim. Pazi, naša srpska hip-hop publika koju moram nenamerno, u stvari namerno, ali ne volim što to moram kažem da i moram da prozovem da srpska hip-hop publika se necima koliko se cimaju ostaje, jer ti dođeš, brate, sad, poslušao sam, brate, album od Smokija, od Psihoaktiva, od ovo, od ono, brate, full kao podrška, ajmo pravi rap, ajmo ovo, ajmo ovi, brate, treperi su kurac, kao mi smo kao, razumeš, jaki, brate, nastup, brate, Beton Fest koji je doveo jebote Kuđi repa, ja gledam, brate, to je stvarno bilo odlično, to je najjači festival koji sam ja bio, nebitno, ali nije došlo dovoljno ljudi koliko je zasluženo za taj, brate, event. Zasluženo da tu dođe, brate, 5000 ljudi da slušaju neko ko je došao iz New Yorka, brate, iz Brooklyna, iz Los Angelesa, iz ovoga, iz onih, iz Amerike, koliko dovodi u stvari Nedžmu, nebitno, dovodi su mnogo jake ljude, Smoke je doveo mnogo jake ljude. Treba se isprati to više, Big Ropaja, nebitno, oni što prave isto, Exhibita dovode, vidjet ćemo koliko će biti to ljudi, znači ljudi, razumiješ, treba mi da imamo kao, da kažeš Srbija, centar nekog tog balkanskog hip-hopa, najviše se to radilo, najviše se promovisalo, a opet, ja vidim, Drill napravi nastup, tamo Drill, Smoke je bio, ne znam ko je bio, ovi iz Munje Records, brate, napravili su nastup, ne znam gdje je ona dvorana neka, to je bilo puno kao oko, 4000 ljudi, ja mislim da je to bilo. U Sloveniji, koja je koliko manje od Srbije, je toliko publika zahvalna, a kod nas uđu napišu komentar, bravo, pravi rap, podržavamo, neće kupe, neće plate kartu 500 dinara, 300 dinara, razumeš, za event da slušaju jebote. Ako ti je lakše, to je uvijek bilo. Pa uvijek, razumem ja to, ne. Mi smo 20 godina u ovom. Kapiram ja to, brate, nebitno, ali kažem, apeluješ i dalje, brate, apelujem na ljude da, znaš, malo tu kulturu negujte da bi ona živjela, brate, mislim. Da ne bi imali sad, ja repujem, ali ću da idem da radim u McDonald'su, brate, kao, da bi mogla preživim, jebi ga. Pazi, opet se vraćamo na ono, ja bi stvarno voleo kad bi skinuli malo neke fore od ovih ljudi koji pune i hale i sve to. Ne moraš, brate, da radiš autotune, ne moraš da pevaš o ribama, ne moraš sve, ali, brate, to je ono što sam pričao, isprati, brate, na TikToku, napravi nešto, znaš, neku foru, iscimaj se, koliko god da si underground, evo te, pa mislim, najgori underground u Americi zna za ono što on priča. Znači, za taj digitalni portfolio i za sve to, znaš, a mi se ovde kao glumimo sad, nas ništa to ne interesuje, mi samo pravimo pesmu. Za koga bi praviš pesmu? Za sebe, pa sedi si kući onda. Pa, bukvalno, mislim... Ne, ti sluša tetka, brate. U suštini, pa upravo to, brate, mislim, oni, znaš šta je problem sad naš mlađih, brate, mislim, nekih, brate, mi smo slušali te izvođače koji su tipa Juice, to vreme, brate, 2000-te, mislim, ti to bolje znaš mnogo od mene, ti napraviš, brate, album, tipa fizičko izdanje, to se prodaje, fizičko izdanje CD, sluša se, objaviš na YouTube, kada je došao YouTube, brate, razumeš, ti si među jedinima u državi, među par stotina njih koji to rade, a sad, brate, imaš, svaka šuša je uzela mikrofon u ruke, brate, i notes, ali to je i prednost i mana. To je i prednost i mana, da, ali ne mislim da vređam, nego kažem da mnogo njih ima i ti moraš da se izdvojiš nekako svojim stilom, svojim načinom prezentovanja sebe. Svega što radiš. Mislim, objavi na društvene mreže, nebitno, brate, iscimaj se malo, sigurno da će za neko veće dobro i za slušanje hip-hop muzike to mnogo značiti, brate, da će neko tebe čuti, brate, jer ti ako praviš, kaže, brate, briga mene za preglede, briga mene za fanove, briga mene za, brate, okej, briga tebe,
Ne moraš ti da budeš neko ko će Attention Seeker da bude, ko će da ti dođe, aj brate, pusti muziku. Ima Ne, svoj brate, fazon, brate. ali razumeš, meni je milo da ja dođem, brate, da odem u Beograd, razumeš, da meni dođe neko, brate, dobra ti pesma, brate, milo mi je, brate, milo mi je da neko se poistoveti sa nekom mojom pričom, brate, da se poistoveti, da se ja poistoveti sa nečijom drugom pričom, da čujemo svi šta neko ima da kaže, brate. I to je cijela svrha tih, brate, fanova i tih đavola, brate, sranja tih, brate, znači, brate, da te neko čuje, brate. Pazi, mi smo išli na nastupe, jako smo repovali i sve to, jer, brate, želiš da vidiš kako taj drugi nastupa. Da, brate. Ja želim da naučim, bre, nešto od njega, želim da sutradan kad ja nastupam, da znaš da ja imam neku priču koju sam možda video, pa je skinem, pa je doradim, pa kajem, aha, možda ovo ne valja. Možda ja to mogu bolje, pa nešto. Tako da nebitno sad kako god ili šta god, da li imaš ego, da li nemaš ego, da li kako hoćete, ono, za svoju karijeru bitno je da slušate i domaće i strane izvođače i da pratite i domaće i strane izvođače, da pratite šta rade i sve to, jer lestvica je postavljena, neminovno. Znači, ovi likovi koji su počeli sve da rade ovo što rade i koji pune i hale i koji imaju na digitalu desetine miliona i sve to, oni su postavili kako god granicu, nisu oni samo reperima postavili granicu, oni su postavili granicu narodnjacima. Rock, vi nemate više rock muziku u zemlji. Narodnjaci su počeli da se, znači, rep kakav god bio, svi su oni bili reperi pre nego što su sad ovo što jesu, kako god, čak i oni sebi više ne nazivaju reperima, neki dan, neki ne. Mediji najviše, brate. Mediji najviše, ali upravo oni su postavili neku lestvicu, znači, meni je drago što ste vi, niste krenuli, znači, kao sad, mi smo nastup, mi smo organizacije, sad daje ono, znaš, će izlepimo 5 plakata i će sedemo i čekam da li će nam neko dođe, nego upravo ste krenuli to što radite, da se cimate, da snimate, da pravite i što kažeš i na Media Day u LTD FM-u, tako da sve, da dođete sve da ih snimite, za najme sve, to je mnogo bitno i to ćete vidjeti tek kad budete jednog dana završili sve to što radite, koliko je to zapravo bilo bitno. Koliko god da ste svesni sad, vidjet ćete, zato što će neki ljudi početi da vas kopiraju. Iako to možda neće biti očigledno, ali krenut će da vas kopiraju. Tako da, od nas uvek imate punu podršku šta god radili. Tako da imam, ovo je, moram da kažem, prva emisija gde sam postavio najmanje pitanja i mnogo mi je drago zato što ste mladi ljudi, zato što to radite, a rekli ste toliko pametnih i toliko iskusnih stvari, da tako kažem, što neki stariji čak mnogo ne kažu, i zato hoću da vas pitam, imate li još nešto da dodate, kažete, izjavite? Ja imamo ti? Pa imam ja uvijek, brate, da kažem. Aj prvo ti, Mađi, brate, pa prvo mađi po vodu, dobro. Pa znaš kako, brate, što si rekao kod cimanja, brate. Moraju ljudi se cimaju, ja, brate, pazi, ja sam prvi nastup svoj trebao da imam ovde baš kod vas u Nišu u Livnici. I ja objavim, brate, pesmu, podcimam se, u Crnoj Gori sam prvu pesmu snimio, objavim ja, brate, pesmu tu i pošaljem ja tako Psihoaktiv 3 plus sam poslao, sam njih nešto tad slušao i kao poslu check out, razumeš, ja sam imao tad 16 godina, 17 godina, puni napravi 17 tek. I, brate, oni tu mi, brate, Srki Psihoaktiva, inače Burazer, najveći na svetu, brate, svi oni, ne samo on, nego to mi je tad govorio, brate, kao, ovo je full, kao, kad god vidiš da negdje imamo nastup, kao dobrodošli si kod nas kao gost, kao 3 pesme, ovo ono, ja, brate, meni oči ovolike, brate, jebote, Crki, razumiješ, ali je ladno, brate, mi to napisao, znaš, i, brate, prođe tako par dana, pozovu oni mene, brate, u Niš na koncert u Livnicu, ta trebali da imaju, ja, brate, gledam, razumiješ, čime idem, šta radim tu, Kević, ono nešto kao, iću ja, kao, drugi će vozio, ono, u stvari ja teo idem, brate, bus, 3 paštete u ranac i lep, brate, razumeš, spavaš na klupi i repuješ, brate. Repu, brate, šta? Razumeš, repuješ, brate, bolje, tu, znaš, i Srki, brate, kako ćeš ideš, kao, nema, molim te, kao nešto, ono, da improvizuješ u suštini. Ma, rekao, ma lagano, imam ja prevoz, i tu se ja već iskombinujem, i trebao idem, međutim, taj su otkazali nastup i posle me pozvali na promociju albuma ovog novog, njihovog, to je bilo u Beogradu. Tako da tu sam nastupao prvi put pre nekom većom publikom, brate, i ono najljepše osjećaj na svetu, brate. Izašao s Macolom, ono, i Kaletina ovako odikao, brate. Najjače je bilo, brate. Verujem da ste mnogi ljudi zapamtili. Ma da, brate, pa čovječe, dan danas u Beogradu mi došli ovako neko, kako si mi ti poznao, brate, ono, neka studentska žurka je bila, skoro, u 34. bloku i kao, brate, nešto si poznao, a brate, ti si nastupao, brate, vamo, i na Hood Vibesu kad sam bio isto, stojim ovako, brate, na klupica, ovako tu, ja bejim, brate. I neka tri kako nešto Merko i mene, ja ga ovako njih.
I samo kreću, ako repi umru u Irika, joj brate, ja iz Neverok u Beogradu jebote neko da mene... Znaš koliko će tek posle ove emisije ljudi stavili. Da, pa ništa kad dođem. Zvuda, bre. To čovječ. Ništa, ja bih mom starijim kolegi, ne mnogo starijim. Ne mnogo stari, ali dobro, ipak smo 3 generacije ovdje, tako da to čini emisiju interesantnijom. Da, mikrofon. Da, to. Znaš kako smo za Youngblood Fest jedan? Na rizle, brate. Na rizle smo stavili mikrofon. Video ispratio vrh. Na rizle, inače te rizle nisam dobio jednu, znači sve sam podelio, stavio sam ovako 5 kutija, uslužite se ljudi u backstage-u i uzeo ovako i dao svima, realno nem jedne. Pozdrav za Zigija ovom prilikom. I da mi nam da još rizli, nemoj da cicija, brate, što? Što, ne može, da nam da rizle, hvala, da nam daš još rizli, brate. I za kraj, ja bih zaista volao da ispričam priču o momcima koji bleje po parkovima. Ja mislim da oni nikad nisu dobili respekt koji zaslužuju. Posebno, eto, ja sam iz Svrljiga, pa taj Svrljiški park, pa onda čak i ova krajina, Zaječar, Bor i tako dalje. Svi ti momci snimaju lokalno. Nikad niko od njih nije prešao, ne znam, nijakoju količinu pregleda, jer mi marketari, jel te, sve to brojimo u pregledima i ko kaže da pregledi nisu bitni, sam sebe laže. I sve što sam Southside forsira kroz to algoritam, pregledi, to je u većinski tačno. Želim da pomenem te ljude. To su najbolji freestyleri koji su ikad ne snimali bilo šta i nikad nisu zapravo dostigli javnost, ali kroz sve te repere kao što su ovi mladi, sam opet pomenuo, pitao sam i Southside-a, šta se dešava sa rap scenom u Nišu, gde je novi talas u Nišu. I kad ja, neko ko je tu da podrži repere kroz ovo novo vreme, ove nove digitalne neke tehnologije koje su svima njima strane i čudne, jedan momak se tu ističe, zove se Šope, poslušajte njegov album Krvavi jug, koji je dao i pružio šansu svim tim ljudima da izađu na videlo, posebno iz Svrljiga, ajde Svrljig je malo mesto, nebitno, San Dervan je zaista jedan gem, ne znam kako drugačije ga nazovem, koji održava tu kulturu iz godine u godinu. Mi imamo izraz, kažemo, na mišiće, znači jer financije i drugog aspekata nemamo, imamo samo mišiće. I cela ta, da kažemo, jugoistok, aj tako da ga nazovemo, tada smo nazovemo album i jugoistok reprezent i tako dalje. Jer, eto, taj dečko je odrastao u Zaječaru i tamo ga je ta kultura oblikovala. Ima tu i sad, da kažemo, navijačkih uticaja i tako dalje, ali na kraju krajeva iz toga se izrodio jedan kvalitetan rap. To je ono što je najbitnije. Najbitnije da se izrodio pravi hip-hop, boom bap, kako god hoćete da ga nazovete, izrodio se. Nemojte zanemarivati jug. Nemojte zanemarivati jug, jug je bogat, jug ima šta da pruži. Ima ljude koji će da pomognu to da se to prezentuje baš onako kakva je vrednost tog repa. A vrednost tog repa je, evo ja sam prvi liričar. Ja nikad nisam bio čovjek, to koliko ti je dobar beat, koliko ti je dobar ovo, koliko ti je dobar ono. Evo imamo Miluju ovde koji čuka bitove i ono, kida dečko, stvarno. Mene to, iskreno, svakako, kad čujem dobar beat, mene to stvarno radi. Ali kad čujem dobru liriku, ljudi moji, to je ono što mene radi, to je ono što mene drži da se cijam oko ovog hip-hopa i tako dalje. Si repovao nekad, izvinjaš što ti prekidam? Nisam. Si pokušavao? Snimio sam nešto za Miluju, glasovne neke poruke, ali nećemo o tome sad. To će, izaći će to kroz mene, Bacola će to da izvuče iz mene. Nekom freestyle. Mnogo mi je bitno da znate da jug ima šta da ponudi. Ljudi, to što je naša scena bila jaka, ja ću sada da se osvrnem neke glave i da pričam o stvarima koje možda i ne bih smeo. Novi Sad je imao jako interesantne sajfere. Imao je Foxa, imao je, aj sad da ne pominjem, tako je, da ne pominjem imena, nisu bitne imena. Žereta, sve. Gde su naši sajferi, gde je jug, gde svi ti mora da izađemo na scenu. Imamo digitalnu podršku u svakom aspektu. Ajmo da napravimo da stvarno jug dođe do izražaja, da vas ovom prilikom motivišem. Ja zaista nemam nikakvu agendu da ja sad tu vama nešto, dođite, snimajte spotove, ne interesuje me. Ja od hip-hopa pare neću vidjeti, pa šta god da bude. Ono što je meni bitno jeste da pozovem
jug, ceo jug i jugoistok, da izađete, da Brate, se provinciju, predstavite. brate, Tako je, pa provinciju. kako god hoćeš. Ma nazoveš. mislim, mi zapravo sad dosta smo ovdje, pa Izvini, brate, ispušli smo izvini. ga mi, brate, ne jedini, brate, razumiješ? Jebi ga, ja sam Pa svuda, ne, brate, šta provincija, hoćeš, brate, razumiješ, nemoj da centralizujemo stvari, brate. Ne. I Beograd je onako Decentralizuj, centralizovan, svi idemo u fakultet na Beograd, svi idemo da se zajebamo u Beograd, brate, ajmo se zajebamo, brate, i Treba da tako je. postoji Beograd i Beograd je dobar takav Beograd je kakav odličan, jeste, i ali ne, da ne samo, bude samo to. ne samo na nivou naše zemlje, nego na nivou Balkana, XU pogotovo, svi i dalje dolaze u Beograd i dolazit će od uvek jer je Beograd metropola. Ja se ne stidim toga da kažem, jer ja sam Nišlija, ja volim svoj grad, moj grad je najbolji, Tako je. najjači na svetu. Tako je. Ja bih voleo da Nišlije budu najbolji reperi u Beogradu, Tako. jer će onda biti i na svim mojim balkanskim prostorima. Pa baš tako. Ono što sam hteo, a to je da sad najavimo, znači, ko će sve nastupati 21. juna, je li tako? Tako je. U Zapa Barka. Nova Zapa Barka. Nova Zapa Znači, Barka, ono, Youngblood. Možete da se dopunjujete, možeš ti, možeš on. Brate, ja. Šalim se, brate. S betona. EHF. Braća Green, rap peglanje, ima ih mnogo. To ima legenda. To legenda, brate, brate. Sia, OG Support, Džare, Bad B, jebote, Arafat, ne znam, milijardu ih je. Pozdrav se Kezala Ćato, na Settlersi, momci, brate, iz svih kraljeva zemaljske kugle će biti 21. juna na Zapabarci, dođite i nemoj da vas sanjamo, brate. Ljudi, doveli smo Siju, izvinjavam se. Ciju, brate. Cija je, brate, mi nismo udbaši, brate, i Da. bezbednjaci, mi smo, znaš, Ciju nismo. Doveli brate. smo Siju, ljudi, to jest nismo mi doveli. Njima respekt zašto što žele podržati ovu priču. Ćare, ceo taj OG support, svi sponzori, zaista, pokušat ćemo, daćemo sve od sebe da vas ispoštujemo maksimalno, da vaš brand Moram kapu dole. dođe u prvo lice, da se vidi, da zaista svi budemo zadovoljni sa ovim eventom, jer ako stvarno niste vidjeli kroz celu ovu epizodu da koliko se trudimo i koliko se cijemamo, ne znam šta drugo da vam kažem. Onda dođete 21. juna da vidite koliko se cimate Tako i na je. što će to da izgleda. Sve ostalo stavljam Southside-u. Javljate se, jel te, njima ili nama, ako ste reperi, ako ste iz Niša, ako ste iz Zaječara, Bora, iz Ivanjice, iz Čačka, iz Užica, kogod. Javite se ako vas bude dovoljno i dovoljno kvalitetno, možda Youngblood napravi nešto i u Nišu. Gledali ste Buđenje, bilo mi je neopisivo drago što sam bio sa ovom dvojicom momaka danas. Gledajte Buđenje i idite na Youngblood. Odlično. Respekt. Odlično.